onaj moment kada faktički vi krv vraćate u pacijenta i kada iz mašine se krv vraća. To je onaj moment koji nekako se osjeća ona tišina. Jer bez obzira kako je nešto urađeno, uvijek tu postoji taj rizik. Da li će srce preuzeti nazad funkciju? Jest, jest. Da, to je ključni trenutak kad srce proradi ponovo. I mi već u vrlo kratkom periodu, minut, dva, znamo da li je sve bilo u redu ili nije. Ja sam uspio kod Debejke godinu dana i kod Gulija dve godine, tako da to bio ogromno iskustvo. Napravili smo jedan strašno dobar most sa Houstonom i to je naša škola. U suštini, ti ljudi su naučili nas hirurgiji. Ja sam bio u obe škole. Mislim da sam jedini u Jugoslaviji koji je bio đak i jednog i drugog, pošto su oni bili u nekim lošim odnosima, da kažem. Dve zgrade, jedna pored druge, niko nije smeo da pređe jedne u druge. Zašto se nisu slagali? To je bila čista konkurencija? Konkurencija. Kuli je Debejkev đak. Međutim, kad je osjetio da može da bude još veći i postaje veći, pošto je rečeno, za srčanu hirurgiju Kuli postao veći i najveći hirurg svih vremena, još je živ. To je bilo, svega je tu bilo, pa i biznis. Jer tamo novac ima mnogo veću ulogu nego ovdje. Kaže, da li gospođa dobro i zdravo? Jeste dobro? Dobro i zdravo sam, da. Hvala vam, doktor je puno profesionalno. Profesionalci su ljudi koji moraju da imaju malo tvrdo srce, da bi funkcionisali svakodnevno. A taj čovjek koji je na stolu, to je u stvari u suštini problem njegovog života i svega. Mi to moramo da gledamo profesionalno i malo tvrdo, što je nekad nije ni u skladu sa etikom. Ali ne može hirurg da preživljava sve svoje pacijente. Ne bi mogao dugo da izdrži. Tako da se tu malo sukobljavaju etika i profesionalizam. Pa niste bili ovako tvrdi kad ste razgovarali sa Stolarom? Pa nisam. Za operaciju stola sam tvrd. A kad pričam s pacijentom sam mekan. Vrata su uvek otvorena od svih soba. To je pravilo. Pravilo službe. Nikad se ne zna. Pa nikad se ne zna. Nema svaka soba svoju jednu sestru. Mm-hmm. Tako da one moraju da pokrive i ako se nešto desi iznenada. One moraju biti tu u svakom trenutku. Ovo je mali prostor i to je dobro da možemo da reagujemo na svaku žalbu pacijenta i ne daj Bože, profesor, nešto mnogo ozbiljnije. Koliko operacija može hirurg da uradi u toku dana, a da se zna da će uraditi dobro, po vašem mišljenju? Kako koji hirurg? Uopšte, kako koji? Neko može da skoči 6 metara, neko može 3. Neki hirurg može i... Vi znate, veliki houstonski hirurgi, Debejci i Kuli su operisali po 15-20 operacija dnevno. Koliko ste vi najviše operacija uradili dnevno? Pa jedno 7 sam uradio dnevno. Jednom sam uradio, ali ne mogu je to više. I ne treba više, pošto i drugi mogu da urade to što ja radim. I još bolje. Imate poverenje u svoje lekare? Da, apsolutno. Ulaganje u ljude koji će doći posle vas, to je ono što sam rekao, najveća profesionalna satisfakcija. Najveći profesionalac. I mene će operisati moj đak. Pa neće valjda. Ma hoće. Da vas boli nešto? Zaboleće. Zaboleće sigurno. Kako znate? Znam. Jer vas pritiska nešto tu? Ne pritiska me u glavi, uglavnom. U glavi me pritiska, ovdje me još ne pritiska, hvala Bogu. Ali u glavi me pritiska, ja znam da ću jednog dana biti operisan. I volao bi. U čije ruke ćete se staviti? Moj đak.